30-ak drugih naslova, uglavnom domaćih autora. U posljednje 2-3 godine radimo na veoma jednom značajnom projektu, a to je objavljivanje antologija posleratne jugoslovenske poezije jugoslovenskih naroda i narodnosti. Biblioteka Rade Drinac ima danas 75.000 knjiga, 8.500 redovnih čitalaca, kolektiv od 10-ak stručnih ljudi koji svake godine izdane čitanje preko 110.000 knjiga. Za taj svoj rad ovaj kolektiv je dobio i značajna društvena priznanja, kao što su Oktobarska nagrada grada Prokuplja i Surepova nagrada kao najveće priznanje koje dodeljuje Republika slobodu naše domovine. U Prokuplju već 70 godina sa manjim prekidima deluje i pozorište koje je počelo u kafani kod Raponje predstavom Đido. Jedno vreme je radilo kao profesionalno, a od 1956. godine kao amatersko pozorište. Šta je Glavonja, šta me gledaš? Dokle ćeš mi cupkati ispred nas? Radovane, oca mi iseći ću to i makazano. Pošto si sekla moj jedini kaput. Samo te gledam i pitam se, pa dokle će sunce o njen? Vidim ja, ti ćeš šiti dok ti ja ruke ne osečem. Govedo ono brdsko. Šta da obučem sutra ako padne sneg? Sneg u septembru, a? Šta ću u decembru? A gde ćeš u decembru? Katica, ajde molim te, prosti se sa Rume. Sedi, Katica. Ajde, molim te, sad ću da je spustim na prizemlje bez lifta. Kome do juče znao, danas me ne bi prepoznao. Ja više nisam pametan. Ja više, evo... Šta je? Šta mi gledaš? Nisi ni bio pametan. Ti sunce, što mi gledaš? Nosi me. Ajde, Rumenka, reci mi, molim te, šta je ovo na meni? Ne znaš šta je? Ne znam. Krv moju sam prolila ubadajući su putoprst. Oči sam izgubila krojući šijući. Sad mi se to ovako vraća. Hvala ti, supruža Radovane, hvala ti. Ja veće moći od ženske nemoći još nisam video. Ajde, dosta, prestavi. Nemoj tu da mi cvizliš. Samo mi reci, šta je ovo na meni? Pantalone. Pantalone? A, znači, od rukava kaputa napravila si nogavice. Jesam. Prednja strana je ostala kao malo poveći šlic. Do duše, nije lepo, ali je mnogo udobno, a? Jeste, tako se sad nosi u Rimu. Je. I nije im hladno bez zimskog kaputa, a? Kako to misliš bez zimskog kaputa? Pa mislim ovako, ako zimi idu bez kaputa, onda im je malo prohladno, jel? Nije. Oni zimi idu na Kanarska ostrva. Naprotiv, srećni su što na sebi nemaju i kaput. Vidi ti nje, što je ona pametna. Ili, a šta ću ja ako ja ne budem mogao ona ta, kako ono reče, Kanarska ostrva, a? Ja. Tamo si mislio da... Pa morat ću. Kako ću ovako da dočekam zimu bez zimskog kaputa je? Nemaš pare za kaputa, imaš za put do Kanarskog Pa sad, ostrva. naći će se. Tu u vreme ove stabilizacije. A morat ću. Bacit ćeš pare na puta, mi ćemo da gladujemo, a? Morat ću je, Katice. Idem ja na Kanarska ostrva. Nećeš, Garadovane, nećeš.